Poštovani gledalci, VN ponovo s našom ekipom, ali Sadek u Kamešnicu desio se jedan incident povodom kog su ne zvali da snimimo i da se raspitamo o ovome što je popio Ćutek, kako je popio, od koga je popio i koliko je popio i kad će da se oporavi i kad će da izađe iz bolnice. VN, pored nas je Uso Hadžišarević, žrtva ubogak nasilja, njega su žibali, pogledajte kakav je modar čitav. Gospodine Uso, ko te ištetio tako bogati, hajde reći. Mama be, ste tini, njih tu prvi su bili, ve vidite van razre gore, poviše, odnosno poviše oka, ispod zadiska, mene to toliko u dušu boli, da ne mogu da pričam, vidite, noge su bi ište tini čitave, ruke su bi čitave ište tini, ja ne mogu više da pričam, makni se bi te kamere, evo, zbog, ne možete, evo zbog velikog saosećanja nećemo.